Sigurno kad su oni tamo. Mihajlo Miša Kravcev sa nama. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Slikar, ali pre nego što Ana krene sa... Da nazovem ozbiljnim pitanjima, imam ja neozbiljno pitanje. Imam ja neozbiljno pitanje. A to je, šta ste rekli 2002. godine kada su naši igrali na svetskom prvenstvu u Košarci i Indianapolisu? Da će šta uraditi? Ja sam tada mom drugu Vojinu Đorđeviću rekao da oni uzimaju prvenstvo. Da uzimaju zlato? Da uzimaju zlato. Šta će biti sad u Kini? Bićemo u finalu. Bićemo u finalu. Dobra prognoza. Je li, Šareni, kupljena prognoza. Iznenadio sam se malo čas u razgovoru. Odličan poznavalac košarke Miša, pored toga što je umetnik. Ali košarka i umetnost idu jedna s druga. Tako, mora. Bacite samo mikrofon. Sport je sport. Ja više znam futbal i košarku mnogo volim. Odlično. E sad, o slikama. Miša, od 8. marta traje jedna, kažu, spektakularna vaša izložba u Milanu u jednoj prestižnoj galeriji. Traje će ona do kraja aprila. I ono na što ste vi jako ponosni je način na koji vas je čuveni italijanski istoričar umetnosti i kritičar, gospodin Đorđo Grasso, najavio, mogu tako da kažem. Ali zašto je rekao da ste revolucionista ili revolucionar, kako god, u stvari? I pomenuo je pokret revolucionizam. Ome svrstao, taj novi pokret, to je pokret vraćanja lepog u slike, to je moje shvatanje slikarstva. Slika mora biti lepa, mora sama privlačiti, mora biti jasna i neko ko slika, on mora imati dovoljno svesti u sebi, umetnost uopšte, svaka umetnost. I tu zbog toga da bi iz nas izvukla one najviše sfere koje mi već imamo u sebi. Nešto imamo potrebno izmišljati gluposti koje nisu jasne nikome. A sada se polako sleže ta prašina oko otvaranja, malo i ta pažnja što italijanski, što naših medija, tako da ja još uvek nisam svestan što sam radio. Ali vam prija? Ona naravno prija. Ali pomalo i ja nisam svestan sportski, ja se izrazim kad se napravi uspeh, ni ja još nisam svestan što sam uradio. I da ste pobedili. Pa možemo tako da kažem? Definitivno jesam. Kažu, vi ste maestro i boja i emocija, sve to nekako lepo upakujete. Ja sam htjela da vas pitam, evo sad početak proleća, je li vam inspiracija zavisi od toga kakvo je vreme ili ona dolazi ipak iz nekih drugih pobuda? Ja u svemu nađem nešto lepo, ali nikad ne slikam bez inspiracije. Kad ja slikam, to je neko potpuno drugo vreme. Samo što sada nisam mogao da slikam zbog mnogo obaveza. Ali to onda znači da nije važno šta će reći kritičari ako oni koji vaše slike gledaju, a da kažemo, običan su svet i ne moraju da budu ni poznavalci umetnosti, ako im se dopadnu vaše slike? To je divno pitanje. Mnogo vam hvala što ste me to pitali. Ja ne želim da me sada shvate pogrešno kritičari. Mene uvijek zanimala publika. Mene publika uvijek htela, sami su dolazili. Ja sam imao 3000 gledalaca u Domu vojske za 13 radnih dana. Imam prodate slike na 6 kontinenta. Kritičari su tu da pričaju svoje. Moje slike su tu da same privuku ljude, kao što su uspevale do sad. I ja sam zadovoljan. Je li to svakom umetniku u stvari najvažnije? Ja mislim da je to... Hvala vam mnogo. Ja umetnosti ne znam mnogo, imam one slike koje mi se dopadnu, koje mi se dopadnu. Vaši mi se sviđaju. Ja sam klasičan primjer te publike. Slobodane, hvala. Ja ću vas naučiti slikarstvu u jednoj rečenici. Dobra slika koja vam se sviđa, loša koja vam se ne sviđa. Apsolutno. Kako ću vas dovesti do toga, to je moje. Tako je. Bravo, Mišo. Hvala, lepo je počela ova subota. Mnogo vam hvala. Imamo još jednog umetnika u studiju. Imamo. U pevanju. I to kakvog.